Moja najväčšia blamáža, to je bilo, neznam točno gdje sam bila, bila sam sa mamom. I uglavnom razdvojile smo se i ja nisam znala gdje je. I mislila sam da sam je ugledala s leđa, jer je bila, prišla sam joj, zagrlila je i počela pričati nešto s njom. Tada se ta gospođa koju sam zagrlila okrenula i shvatila sam da to zapravo nije moja mama i pogledala me čudno i ja sam se onako ispričala i otišla tražiti nazad svoju mamu, ali bilo je jako neugodno. Pa zna se dogoditi nekad u razredu kada profesor nešto pita, pa onda na sav glas kažem, ne znam, odgovor koji je zapravo potpuno kriv i onda se cijeli razred smije. Možemo reći, jedan put sam pokušala voziti biciklu bez ruku sa svom prijateljicom i kad sam pustila ruke, hvalila sam se kako ja to mogu i zabila sam se u zid. To mi se zapravo jedan put dogodilo kad sam bio u Maksimiru s prijateljima i vozili smo se biciklima i meni je kočnica, kako se to kaže, zaštekala, nije mi se htjela, znači, nije mi htjela se bicikla zakočiti. Ja sam odletio niz taj jedan mali bržuljak i onda je bilo baš sram, ali ne događaju se takve stvari meni često. Kad sam išla s najboljim prijateljicama u kino i izašle su malo prije kraja filma i ispred kina su bili oni kao stupići koji su bili povezani konopom i ja sam išla prič priko toga i zapela i sve to palo.